Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite još jednu emisiju na našem kanalu. Moje ime je Nemanja Oblaković, a moj današnji sagovornik je mladi pisac Marko Pakalović. Marko, dobro mi došao. Bolje te našao. Ti si autor dva romana. Koliko da. Imaš godine? Imam 25 godina, dolazim iz sela Kladušnica pokraj Kladova. Pišem od sve 18. godine i za sebe imam tri neobjavljena romana i dva objavljena romana. I prvi je izašao u martu 2020. drugi u maju 2021. godine. Tvoja dva objavljena romana svojim naslovima šire je pomalo i defetizam. Jedan se zove Luzer, drugi Pakao jedne mladosti. Tako. Šta stoji iza njih i šta te je postaklo da ih nasloviš baš tako? Pa ovako, u jednom trenutku, to je bilo neke 2019. godine, ja sam shvatio da je meni loši, da sam ja nesrećan čovjek. Veoma, veoma nesrećan čovjek. Pre toga, ja sam imao razne stvari za sebe, razne faze u životu. Bio sam buntovnik još od osnovne škole. Nikad nisam bio u skladu s društvom. Nikad nisam prema ljudima, kako bih rekao, gajao neke simpatije. Niti su oni gajali simpatije prema meni. I sve me to dovelo dotle da ja u jednom trenutku prosto nemam prijatelje, nemam devojku, da mi ide loše, da sam depresivan, slabo spavam i tako dalje. I pošto sam pisao od 2014. do 2016. ja sam se u jednom trenutku zaustavio i rekao sam nije više pisanje za mene. Bavio sam se svojim poslom, zaposlio sam se i tako dalje. Međutim, 2019. ta vrsta melanholija me navela da ponovo pišem. Prvo sam smislio naslov. Bio sam veoma besan i kivan na life coachove, koje sam ja slušao negde u periodu tako 2017. godine. Razne life coachove koji govore sve će biti dobro, misli pozitivno, ti si jak, sve u tebi. Pa nije baš sve u tebi, nešto izvan tebe. Nešto izvan tebe. I u ovom surovom društvu nije sramota priznati, po meni nije sramota priznati da ti ne ide i da neke stvari jednostavno ne možeš da rešiš u životu. Znači, postoje neuspešni i neuspešni. Ti si među neuspešnima i to je to. Znači, istina i više tu filozofija nema. I tako sam ja dao naziv Loser. I opisivao sam period iz oktobra 2018. godine, kada sam ja mnogo izlazio po klubovima, diskotekama i tako dalje, mnogo sam jurio za devojkama, imao sam nekih zdravstvenih problema još od malena, znači imam astmu, imam još neke razne bolesti i tako dalje. I sve sam to rešio da stavim na papir. Ja sam počeo da pišem, I pisao i jedno, to je sve počelo kao, to su zapravo bile beleške. Ja sam sedao za šankom sam negde oko 2-3 ujutru i tada mi je dolazila inspiracija. Znači, oko mene su bili ljudi koji su igrali, pevali, mladi koji su bili srećni, zaljubljeni, svi zajedno, a ja sam za šankom i gledam u svoju čašu. U jednom trenutku vadim telefon i krenem, evo sedim sam za šankom i tak, svi su oko mene lepi, zaljubljeni i tako dalje, ja sam sam. I tako je nastao Loser. I pomoću nekih ljudi iz Kladova, Višeslava Živanovića i Mihajla Vasiljevića, koji su članovi Udruženja književnika Srbije, ja sam uspio da objavim prvi roman. Eto, da se zadržimo malo na tome, da li si imao neku književnu podlogu za Lusera, pošto tematika koju sada spominješ donekle nalikuje onom što Bukovski radi u Bludnom sinu i što je Selinger nekoliko godina pre njega uradio sa Holdenom Caulfieldom u Lovcu raža. Da, Charles Bukovski je moj omiljeni pisac. Charles Bukovski je, ja ne znam kako da objasnim, kao da je moj vremenski blizanac. Znači, taj čovjek, kada ljudi čitaju Bukovskog, oni pre svega vide pijanca, ludog tipa koji juri za ženama i tako dalje, a ja vidim jednu dušu, jednu nesrećnu dušu koja je bila gurnuta u sve to. Znači, on je morao u surovom Los Angelesu
da bude sam, roditelji su ga izbacili iz kuće i tako dalje, i on je pisao bukvalno od muke, njemu je inspiracija dolazila kao i meni, on je došao iz kafane pijan i krenuo da piše pesme, priče, kasnije je pisao i romani i tako dalje, i Bukovski mi je velika inspiracija. Salinđer, naravno, Roma lovac u žitu, ja ne znam zašto u srpskim školama nije lektira, jer bi trebalo da bude. Zato što Holden Caulfield je, ne znam, on je vanvremenski lik, njega možda smestiš u Beogradu i u Beograd 2021. godine, on je isti tip kao i u New Yorku, znači, to je taj tip buntovnika, taj tip tinejdžera. Na mene uticala jako i knjiga, moja omiljena knjiga, Mi deca sa stanice Zoo, i cela ta iskrena priča, knjiga koja takođe ne bi trebala da bude knjiga, to je bio iskaz jedne devojčice policiji, oni su shvatili da to može da bude dobar roman i štampali su knjigu. Tako da ja sam pronalazio veliku inspiraciju tim pisima. Hunter Thompson takođe, znači Paranoja u Las Vegasu, Anđeli pakla, Dnevnik Ruma, jako dobre knjige, Hemingway. Američke književnice 20. veka su jako, jako zanimljive meni. Neko preferira ruske, ali ruski književnici su suviše hladni, recimo, za nas. Mi smo ipak Balkanci, bliži smo Mediteranu, bliži suncu, tako da su Amerikanci nama bliži, čak i Irci su mi interesanti, Oscar Wilde, George Bernard Shaw, znači svi ti problemi, svi ljudi koji su pisali o malim ljudima, o malim problemima, ali prvenstveno američki pisci 20. veka su uticali na mene. A dobro, svakako se nadam da nećeš završiti kao Hemingway. Pa, valjda neću. Nadam se neću. Ali šta se danas sve krije iza tog pojma loser i na osnovu kojih, recimo, osobina i postupaka ljudi, neke druge ljude svrstavaju u tu skupinu? Pa znate kako, danas je veoma, kako bih rekao, veoma popularno da čovjek bude uspešan, što u reku ruku i ne mora, zašto čovjek ne bi radio neki posao 7 do 3, bio srećan, imao ženu, decu i tako dalje. Međutim, danas se jako brzo živi. I svako mora da ima dobar telefon, svako mora da bude popularan, svako mora da ima dobar auto i tako dalje. I kad čovjek sve to nema, onda je nesrećan. I onda ga onma okolina svrsta među luzeru, kažu, ma daj, od ovog nema ništa. Bez obzira, oni ne gledaju neke druge vrednosti, možda ta osoba svakog dana daje prosijaku po 1000 dinara od svoje plate, možda ta osoba, ne znam, možda daje novac u dobrotvorne svrhe, možda je dobra, možda čuva bolesne roditelje i tako dalje, ali će ljudi uvek gledati na njega s te površne strane. Znači, šta, lupam, njegova odeća je loša i tako dalje, pantalone su mu prljave, majica mu je masna i on je odmah loser. I to je dokaz zbog čega ima sve više depresivnih ljudi danas. Nije to problem ljudskog uma, to je problem vremena, duha vremena u kome živimo. Jer se brzo živi, jer šta znam, mnoge devojke kad čuju da dečko nema auto, da nema svoj stan, ovo ono, kažu da beže od mene, ne gledaju neke druge vrednosti tog čovjeka. A da li onda postoji neki univerzalni recept za sreću ili makar neki putokaz ka sreći? Univerzalni recept za sreću? Pa recimo, jednostavno kad je dobro u svojoj koži, znači to može da bude u nekim kratkim trenucima, jer sitnica u stvari znači život. To može da bude dok jedeš sladoled, dok gledaš omiljeni film, dok, šta znam, pevaš omiljenu pesmu. Dakle, to je neki, jer čovjek je život, sve život, u stvari smena kišnih i belih oblaka. E sad, ko ono rekao, mislim, Antoni de Melo da je rekao, biraš da li si ispod oblaka ili iznad oblaka, iznad je malo teže, nisi bog i nisi ni ptica. Tako da, jednostavno, sreće u tim malim stvarima i sreće veoma kratko traje, lepi trenuci kratko traju, mnogo je više ružih u životu, ali to je život, šta ćemo. Rekao si u suštini da je taj neki univerzalni recept za sreću da se čovjek najbolje osjeća u svojoj koži, a dosta ljudi se u svojoj koži osjeća najbolje kada imaju kontakt sa nekom drugom kožom, jer im je bitno da imaju svog partnera i da tu imaju neki temelj i stabilnost. Koji su kompromisi koji se moraju podneti upravo u tom društvu da osoba izbalansira između svojih potreba i potreba partnera, da opet ne izgubi svoju suštinu, a također i da ta druga osoba nema osjećaj da žive u nekom arhaičnom 18. 19. veku? Pa jednostavno, sve stvar
stava i dogovora. Stav, čovjekov stav mora da bude jasan, stamen, postojan, ali mora biti spreman i na dogovor sa partnerom ili s ljudima generalno. Kad je u društvu, u okolini, jer, kako bih rekao, čovjek nekad mora da nađe sredinu. I zlatna sredina je ključ svega. Bukvalno zlatna sredina. Ne sme da bude ni previše dobar, ni previše zao, ne sme mnogo da povlađuje ni partneru, ni prijateljima, ni rođacima, ni bilo kome, ali ne sme da bude ni ono mrgudi, neki tip koji je sada, ja sam uvijek u pravu. I... Znači, ne sme ni jedno, ni drugo. Mora on da bude, kako bih vam rekao, i nek po potrebi mlak, a po potrebi jak. Znači. I to je neka suština i sve stvar razgovora. Znači, problem svega, problem međuljudskih odnosa je nerazumevanje. Čovjek mora, ljudi moraju da razgovaraju međusobno i ne smiju toga da se plaše. Jer se ljudi uglavnom plaše da upoznaju drugu osobu. Žestoko se plaše, pogotovo tu tamne strane druge osobe. Mnogo se plaše. Tako da, ne smijemo plašati se svog uma, što je najgore. To se pokazalo za vreme korone, kad je svima bilo teško da sedu u sobi. Zašto? Pa ne mogu sami sa sobom da budu. To je mnogo opaka stvar. Ako si navikao sve vreme da budeš u društvu. Tako da kad budeš spoznao sebe dovoljno i kad budeš spoznao druge, onda će sve ići glatko. Zanimljivo je to što si primetio da je ljudima teško da ostanu nasamo sa sobom i to i jeste možda najteža stvar u životu, da neko spozna sebe. Da li je možda iz tog unutrašnjeg konflikta nastao i tvoj drugi roman Pakao jedna mladost? Da. Čistog unutrašnjeg konflikta i nastao je za vreme izolacije. Gde se ja setio sam se to u stvari, pa ako jedne mladosti govori o događajima iz avgusta meseca 2019. godine, kada sam ja radio isto ono što je u Luzeru, znači to je bukvalno nastavak Luzera, udvarao se devojkama, išao po kafanama i tako, išao na plažu redovno i tako dalje, a i bavio se dosta sobom i to je sve eskaliralo tad za vreme izolacije kad sam počeo da pišem, znači to je bilo sećanje na te događaje i naravno razmišljanje i o tim događajima i o životu, jer znate kako, čovek najbolje misli i osjeća kad je sam, kad se pogleda u ogledalo i tada u stvari nastaju čuda. Kada čovek sedi u svojoj sobi i pita ono suštinski ko sam ja, zašto sam ja ovde? Zašto sam ovde prisutan? E tada nastaje prava umetnost. Svi pravi umetnici su tako radili. Znači, i slikari i književnici morali su da ste samoću. I zbog, da kažem, tog nekog poriva da umetnik bude sam, nastaju čuda. To su ljudi koji su... Isus Hrist je bio sam. Isus Hrist je... imao onaj čuveni razgovor sa samim sobom, imao je, kako bih rekao, te svoje, on imao u glavi te svoje nedoumice, da li je dobro biti ja, da li je Bog moj otac, tako dalje, da li sam ja suština, takvu dilemu sam imao ja, tu neku Hristovu dilemu. A koje si odgovore i koja si pitanja postavljao sebi upravo ispred ogledala? Pa za početak, šta želim u životu? To šta želim u životu, odgovor je bio jasan, znači samo da prođem kroz što manje stresa i da uživam što je više moguće. E, pošto živimo u vremenu kako živimo, znači tu je internet, ne možeš bez stresa danas. Zvoni ti telefon non stop, otvoriš novine, loše vesti i tako dalje, gledaš TV isto loše vesti, ne znam da li si primetio nekad neku dobru vest u novinama ili na TV. Pa ne čitam novine, a televiziju nemam, iskreno. Ja čitam redovno i svaka, znači, ne znam, ovaj je ubio ženu, ovaj je ubio taštu, ovaj se potukao, ovaj se napio, ovaj vozio 500 na sat, šta ja znam, tako te gluposti. I to utiče na čovjeka. I... odgovor je odmah glasio, čekaj, ti u ovom društvu, u ovom svetu ne možeš da prođeš bez stresa, da prođeš glatko i da živiš 100 godina i da kažeš bilo mi je lepo na kraju. Znači, moraš da se boriš, to je bilo meni, ja sam gledao sebe u gledalo i rekao, moraš da se boriš, sve će doći na svoje mesto, radi vredno, budi prema ljudima strog ali pravedan i postavio sam pitanje, pogledao sam k nebu i kao, da li ima Boga uopšte?
ja sam kršteni pravoslavac, bio sam godinama veliki vernik i postio, išao u crkvu i tako dalje. I na kraju mi se desilo tamo negde 2016. da se ja distanciram od Boga i da krenem bukvalno da psujem ono sve što mi je do tada bilo sveto. Koliko mi se puta desilo, skinem ikonu sa zida i bam, na pod. Zašto drug meni nisi dao novac? Zašto ja nikad u životu nisam video more? Zašto ja nisam otišao nekad na neku egzotičnu destinaciju i tako dalje? Zašto ja nisam nikad vozio dobar auto? Zašto me društvo nije volelo? I zapitao sam se u tom trenutku, kada je sve stalo, kada je cela planeta stala u tom trenutku izolacije, sam pitao, Bože, gde si? I usledio neki odgovor, znam, samo sebi, da li možda to njegova poruka, kao, pa sad je ovako sve stalo, gde ćeš i da ideš? I tada sam shvatio, čekaj, možda, ali možda je meni Bog spremio neki drugi put. Možda je taj put na kraju krajeva i malo lakše. Sam stvarno, živim u malom mestu, ja sam oslobođen neke velike frke, gužve i tako dalje. Možda iz svega ovoga, iz svih mojih problema, možda se izroditi nešto veliko. Ako vidite, ja sam napisao dva romana i najveće zadovoljstvo u životu će mi biti kad jednog dana neki klinac uđe u biblioteku ili na internetu nađe neku virtualnu biblioteku, nađe moje knjige, pročita ih i kaže, pa i on imao probleme kako sam imao ja. I oseti neku vrstu olakšanja, kao što sam ja osetio kad sam čitao Bukovskog, šta je prošao ovaj čovjek, šta je moj život odnosu na njegu. Tako da možda je sve ovo, možda se sve ovo dešava sa razlogom. Pomenuo si Božji plan za svakog pojedinca. U kojoj meri veruješ u njega, u kojoj meri misliš da drugi ljudi iskreno veruju u njega i koliko je on često onaj amortizer utešnosti koji nam daje privid da će sve biti dobro i onda kada nema izgleda da tako bude? Za početak moramo da podelimo dva pojma. S jedne strane vera, s druge strane religija. Svaki čovjek mora da veruje. Zato što ljudsko biće nije večno. I kraj je svakome relativno blizu. Ja imam 25 godina, to je jedna trećina života. Možda četvrtina ako imam sreće da živim 100 godina. Ali jedna trećina života je prošla, kao da je nije ni bilo, bukvalno. I neki strah od smrti tera čovjeka da veruje u nešto. Da li to bio Bog, da li to bili bogovi, ukoliko je paganin, da to bila magija, da to bilo šta. Svako ima neku vrstu, čak i oni ateisti najveći imaju neku vrstu veru, nešto kao nemoguće da je kraj, možda će samo moj um da ode negdje u asionu i tako dalje. Međutim, dosta na to razmišljenje utiče, znači, za početak na veru utiče religija, jer čovjek, ljudska vera mora da se zasniva na nečemu i tu naravno zbog toga postoje religija. Sada, ja kao hrišćanin, ja sam prošao kroz taj period tradicionalizma, kako bih rekao, hrišćanstvo se svelo na paljanje banjaka za Božić, paljanje sveća, u nešto verujem, moj Bože, nemoj samo mene da diraš, ako nešto loše pomozi mi kad sam bolesna, kad mi je teško i tako dalje. I sve se svodilo na puku, kako bih rekao, na neku puku, to nije čak više ni verovanje, to je obična tradicija postalo, nažalost, među hrišćanima, koji ne poštuju živu Hristovu reč. I ja sam u jednom trenutku tad, kada sam obesno i okrenuo se protiv Boga, shvatio da sam ja sve vreme bio takav. Znači da ne pominjemo hrišćane koji bi širili ili čuvali veru ognjem i mačem. Znači, što je totalno suprotno Hristovim rečima, koji je ljubio svoje neprijatelje i rekao, oprosti im, Oče, ne znam šta rade. I u tom trenutku, kada se dodiru vera i religija, on ti se neke stvari u koje bi ti verovao i koje misliš da su takve, ne dopade u kod religije. Recimo, uglavnom ljudi zamišljaju Boga tipa da je to neki čovjek na nebu i da on odluča, aha, tebi je dobro, tebi je loše i tako dalje, ali međutim nije to tako. Znači, ja mislim da je Bog nešto mnogo više, nešto mnogo veće i nešto što je večno. To je zanimljivo opisao onaj norveški
metal muzičar Varg Vikernes, koji je poznat po onim, koji je upravo pagan, koji je palio crkve čak, on je rekao kao, ne postoji početak svega, sve je oduvek bilo tu, kao, vreme neprekidno teče i mislim da je bio pravo, da je to istina. I u tom trenutku, znači, vera i religija, kada se prepliću, onda shvatiš da je, u mom slučaju, Hrist postavio dobar putokaz. Hrist je dao ljudima recept za život, ali ga se hrišćani ne pridržavaju, tome je problem. A koliko mi zapravo znamo o validnosti Hristovih reči, zato što ima dosta priča da je sama Biblija redigovana bezbroj puta kroz istoriju i da je po nekima pisana kao instrument, po drugima kao uputstvo, po trećima da je Božja reč, ali varijacija je u najmanju ruku previše. Da. Sad ću vam reći zbog čega je to tako. Kao prvo mi, opet se vraćamo na pan vere, mi verujemo da je postao tamo neki Isus koji je bio stolar, pa je u najmanju ruku govorio genijalne reči, čak onda, on čak i da nije sin Božji, nigde ne piše da, kao prvo da Boga ima, kamoli nama je, a kamoli da je on bio njegov sin, jer je nama dato da verujemo samo. To je to. U principu, što se tiče njega i njegovog učenja. Ali problem tih varijacija, što se tiče hrišćanstva i tih promjena, je upravo se tiče jednog perioda kad su se hrišćani, kako bih rekao, iskvarili. Jer ako posmatamo istoriju hrišćanstva, znači ne samo kroz Bibliju, već i kroz druge hroničare, istoričare, kroz druge religije koje pominju Hrista i tako dalje, vi imate hrišćane koji na početku preživljavaju razno zlo, veliko zlo koje im nanose Rimljani. Znači, to su stvarno strašna bila mučenja, klanje, nabijenje na kola, gori od Turaka su Rimljani prema hrišćanima koji su bežali u katakombe. Ali šta su onda, i na kraju su hrišćani pobedili Rim upravo tom ljubavlju, jer oni nisu dizali ustanak, nisu se borili protiv svojih neprijatelja, nego su ljubavlju i opraštanjem uspjeli da bace pod nogu najveću silu tog vremena. Kao sad kad bi se pojavio neki tip koji će Ameriku samo ljubavlju da osvoji kompletno. Ali šta se onda desilo? Kada je hrišćanstvo postalo zvanična religija u Rimu, onda su se hrišćani iskvarili i počeli su da mačem šire svoju veru. Najpre po Evropi, a kasnije kad je došlo vreme osvajanja onih kolonija, Španci, Englezi, tako dalje. Mislim, zašto je cijela Južna Amerika katolička? Oni su ubijali tamošnje staroverce i prevodili ih na hrišćansku veru i tada je hrišćanstvo doživjelo te promjene, te varijacije. Da ne pominjem, zaboravio sam da pominjem krstaške ratove. Dakle, upravo su oni krenuli, hrišćani koji su želi da oslobode Hristov grob, da pogane Hristovu veru. I naravno onda jednog dana čovjek kaže, pa čekaj, u Bibliji piše jedno, oni rade drugo. Znači oni su, u Bibliji piše ljubi bližnjeg svog, poštuj neprijatelja, nikom ne želi zlo, a hrišćani rade nešto drugo i onda se normalno čovjek zapita, pa čekaj, ako je Bog rekao ovo, zašto njegovi sledbenici rade ono? I to je upravo dovelo dotle da hrišćanstvo ima toliko varijacija, mislim, dovoljno da pomenemo tu podelu pravoslavci, katolici, pa posle krenu luteranci i tako dalje. I zbog toga današnji čovjek sumnja. Zbog svega toga da ima Boga, zato što je vera čovjekova poljuljana religijom koja ga je razočarala. Znači, razočarala ne samo hrišćanstvo, uzmimo islam, na primjer, koliko ima radikalnih muslimana koji rade sve u ime vere. Znači, kakva je to vera ako te tera da ubiješ drugo? Kako gledaš na samu instituciju crkve danas? Znate kako? Što se tiče srpskog naroda, ona je veoma važna. Što se tiče srpskog naroda, naše svetosavlje je zaista nešto plemenito i mislim da je pravoslavno hrišćanstvo najbliže onom prvenstvenom Hristovom učenju. Naravno, i crkva se u nekoj meri, naravno nekompletna crkva, neki pojedinci koji voze skupe automobile i tako dalje, oni su iskvarili čitavu sliku Srpske pravoslavne crkve, ali ima veoma jaku ulogu i bukvalno je to nešto oko čega su Srbi, kad im je bilo najteže, oko čega su se okupili. Ono što si mi pomenuo pre samog intervjua jeste da si, recimo, u nekoliko prethodnih godina, ne znam tačno do kog trenutka, bio
i izrazito oštar zagovornik nacionalizma. Da. Da, izrazito oštar, čak se taj nacionalizam u velikoj meri je bio blizak nacionalsocijalizmu nemačkom. Pa to je bio onaj period 2009-10. Ako se sećaš, kada je bilo zabranjeno bukvalno reći da si Srbin. Znači, nisi smako neko rekao patriota, ti si budala, ti nisi za Evropsku uniju, nisi za... Nisi, šta znam, nisi čovjek modernog doba, ti si tip koji... mislim, ti si terorista, ti ako nisi terorista, onda su ti lepili etiketu u to vreme, znači, nismo da pevaš patriotske pesme na ulicu, onda te čudno gledaju. To je vreme tijelog euroentuzijazma, koje vidim sve više jenjava i danas je veoma drugačija situacija. Danas su upravo mladi ljudi u Srbiji okrenuti rodoljublju. Čak nam i država tako. Znači, za razliku od 2010. država je danas daleko patriotska. I daleko više okrenuta nacionalnim ciljevima nego, kako bih rekao, ciljevima Evropske unije i tako dalje. Mada to mene danas više ne zanima jer se puku iz cele te političke priče. To jest, nije to politička, to je više revolucionarna priča, to su moji revolucionarni stavovi bili. Znači, 2010. godine, 9.10. ja sam počeo da čitam određene autore, pre svega Dimitrija Ljotića, predsednika, nekadašnjeg predsednika Jugoslovenskog narodnog pokreta Zbor. Tu su bili strani desničarski mislioci, Charles Maurras, Georges Valois, Corneliu Codreanu, Jose Antonio Primo de Rivera, Benito Mussolini donekle, mada mi nije bio interesantan, Italijani mi nisu kao ideolozi mnogo, mnogo zanimljivi, zato što su, kako bih rekao, previše grubi. Tako i Nemci, ja sam čitao recimo Hitlerov Mein Kampf i nisam ništa našao zanimljivo u njemu, na primjer. Ništa interesantno. Šta misliš, u čemu se krije, recimo, uspon Hitlera na vlast? Pošto nije bio idealan predstavnik arijevske rase koju je zagovarao. Da, upravo tako. Pa jednim nezadovoljstvom nemačkog naroda koje je tražilo neko spasenje u nečemu posle katastrofalnog poraza u Prvom svjetskom ratu i pojavio se taj smešni čikica koji je držao govore po nekoliko sati, neumoljive, tip koji je psihopata, znači svaki njegov govor ako gledaš, čovjek je stvarno lud, znači gledamo realno. Ali im je izgledao u tom trenutku dogovarao takav luda koji će povesti u osvajanja, zatim i u propast. Sad volio bih da se dotaknemo još nekoliko stvari vezane za ovu temu. Rekao si da je danas država više okrenuta nekim nacionalnim i patriotskim ciljevima. Da li je to zato što je patriotizam možda najjeftinija zabava? Jer ako Albancima pokloniš Gazivode, a ako Rio Tintu pokloniš najbogatije reke i najbogatija nalazišta u zemlji, ako građanima ne daš veću platu, onda možeš reći hajde da budemo veliki Srbi. Pa znate kako, nekada tume da bude kao 90-ih što je bilo, ali ja mislim da je sve to put zapravo. Čak i ti ustupci u kojima pričaš, Gazivod i tako dalje, to je jedan put koji narod mora da prođe. Koji narod mora da prođe i mora, kako bih rekao, nekada moraš da doživiš propast, mada smo mi već doživili 90-ih godina dalje, ne možemo posle one hiperinflacije, posle bombardovanja, mi više stvarno više nemamo gde, znači mi smo doživali ono dno i sad možemo samo da idemo na bolje. Istorija će pokazati. Znači, ipak, današnju situaciju ljudi olako osuđuju i vlast i situaciju i sve, ali problem je što je sve to dug period. Znači, ne može jedna država da napreduje preko noći, pa sutra vam je bolje i gotovo. Period oporavka jedne nacije, jedne države, možda traje 100 godina, možda traje ceo milenijum. Tako da, kako bih rekao, ta nauka, neke ne smatruju naukom istorija, ona će jednog dana ne suditi, ali propovedati o svemu ovome, jer istorija, problem istorije danas je što sudi, a ne što propoveda. Iskreno mislim da mora da prođe neko vreme da bi se pokazalo sve ovo, ali ja sam, što se tiče toga, ja sam optimista i mislim da ima nade za srpski narod i za srpsku zemlju. Evo, tebi sad kao mladom čoveku, da li ti se čini da je u Srbiji još recimo od trenutka kada je Milošević malo predriblao Stambolića bilo prave smene vlasti, jer nekako meni, ja sam stariji 5 godina od tebe, čini mi se da su to ista lica. Ona možda jesu na drugačije polarizovana od
izbornog ciklusa do izbornog ciklusa, ali niko od njih nije bez fotelje i nije bez funkcije. Pa to je problem pre svega mladih ljudi koji ne žele da se bave politikom ili se bave loše politikom, ako se bave politikom. Zato što, mislim, da se ne lažemo, politiku mnogo bolje vodi iskusan čovjek od neiskusnog, jer je zaista potrebno vreme. Opet kažem, kao i za oporavak jednog naroda, jedne nacije, potrebno je vreme i za čoveka da bi se od njega nešto stvorilo. Da li je to bio političar, da li bi to bio propovednik ili bilo šta. Jedni isti ljudi, pa da, ono, dovoljno da gledate dnevnik iz 90. i danas vidjet ćete gomilu likova koji su i tada i sada bili ili na funkcijama ili u opoziciji, ali opet kaže, to je stvar ljudi koji ne žele da okreću glavu. Mislim, koliko mladih ljudi beži iz ove zemlje, ja ih razumem, znači niko neće da ti radi za minimalac, znamo realno, ali opet, ako on, nemoj da kukaš, znaš, ako ne želiš da se uključiš legalnu politiku. Ja sam nekada bio kao klinac, ja sam razmišljao, ne znam, infantilno kao rešenje revolucije, sve će to biti. Ne, vrte, rešenje je evolucija. Tako što ćeš ti, kako bih rekao, ako želiš, ako misliš da si sposoban da menjaš zemlju, ako ti se nešto ne sviđa, legalnim putem postoje izbor i tako dalje. I iskreno nisam pristalica teorija zavere u smislu, sve je to lažirano, sve je to planirano od početka. Nije, jednostavno, neki ljudi su bili na pravo mesto u pravo vreme i došli su i na vlast i otišli su za vlast i vratili se i tako dalje, dok su neki ćutali sve vreme, a mogli su nešto da rade. Mnogi u Srbiji ima mnogo talentovanih ljudi, ne samo što se tiče politike, nego što se tiče drugih oblasti, nauke i tako dalje, koji ćute, jednostavno su mlaki, ne žele da... Pa evo, ja znam samo iz oblasti umetnosti, koliko sam ja upoznao talentovanih pisaca, pesnika koji ne objavljaju ništa. A ja ne mogu vodu da im nosim, najiskreni. Koliko talentovanih ljudi. A šta misliš, u čemu se krije, recimo, taj defetizam kod ljudi koji možda i stvaraju nešto vredno pažnje, ali ne ulažu napor da to dođe do šireg auditorijuma? Pre svega, okolina je veliki problem, i meni je bio veliki problem. Ja kad sam počeo prvu knjigu da pišem, a šta ti znaš, kao, ti si pisac, mi se smeju na ulici. Kad sam objavio prvu knjigu, pa ja mislim, pred pola Kladova je prestalo da priča sa mnom, druga polovina mi je aplaudirala, pola grada nije htjelo uopšte sa mnom da... Zašto? Zato što im je očigledno nešto smetalo. Dakle, okolina, mladi ljudi treba prvo da budu svesni da masa ne voli pojedinca, pogotovo uspešnog pojedinca, i nikad neće voliti. I zbog toga, na početku taj defetizam, onda kreće sumnja u sebe, sumnju u svoj put, ali jednostavno, mislim, moj savjet mladima, opustite se i radite onako kako vam srce, ne kako mozak radi, kako srce kaže. A srce je mnogo, kako bih rekao, mnogo važnije za čoveka od uma. I taj instinkt je mnogo važniji od racionalnog. A da li je bilo nekih komentara koji su tako prelazili granice ukusnog? Da, naravno. Znači, to su bile osude, to su bile psovke, to je bilo svačega. Pogotovo, recimo, ja kad sam pisao prvu knjigu, prvi roman mi je bio špijunski roman i mnogi su rekli, ma šta ti znaš o toj temi? Dobro, nisam ni znao sa ove tačke gledišta. Ali što se tiče ovoga, kad me neko osuđuje, na primjer, što sam pisao Luzera i Pakao jedne mladosti, ja njima kažem, pa ljudi, ne poznajete vi mene bolje nego što ja poznajem, ja bih poznajem samog sebe, ovo su knjige o meni. I onda kreću, znači, mnogi kažu, što si tako iskreno, ja nikoga nisam, niče ime i prezime nisam pominjao u knjigama, ali su se mnogi pronašli, znači, to su ti ljudi. Ali ja sam se naravno ogradio, svaka sličnost sa stvarima, događajima i ljudima je slučajna. E sad, to što su oni pronašli, to je njihov problem, a ne moj. I bilo je svačije, znači, to su ogovaranja, kako jedan govorio, jedan tip je govorio meni iza leđa, kao, evo, više nijedna cura neće da ga gleda posle prvog romana, kao, šta on sve pisao sebi, evo, ja sad imam devojku, u sreći sam vezi, tako da njegove očekivanja se nisu ispunila. I zbog toga mislim da čovjek treba, bez obzira na sve, da je ceo svet protiv tebe, roka i svoju priču, i to je to. A u kojoj meri je ljudima bitno, posebno u nekim manjim okolinama, ali naravno i u većim, šta će reći komšilu ko njima, ili ako govorimo o širem auditorijumu, šta će reći javnost? Veoma je bitno. Pogotovo u maloj sredini.
U velikoj sredini, tipa Beograd, koliko 2 miliona stanovnika, sakriješ se negdje, baš te briga, razumiješ, niko nikog ne gleda, svako radi šta hoće. A u maloj sredini, boga mi, šetaš ulicom, komšija te snima. Ako slučajno kineš, svi se okreću ovako za tobom, recimo, Palanka je Palanka, znači da li je to selo, da li je to gradić i tako dalje, i veoma je bitno, a javnost, naravno, za lica koje su, kako se to možda kaže, celebrity, veoma je važno da li na ulici, da li se pojavljuju prljavi ili čisti, da li će izduvati nos u javnosti ili čačkati nos kad mu vreme nije. Tako da, slušajte, vi, mi smo osuđeni da živimo jedni s drugima, tako da je, htjeli mi ne htjeli, važno je mišljenje drugih. Ali spas čovjeku može da bude u tome da stvori krug sebi bitnih ljudi i onda ostati nebitan. Ja imam svega nekoliko prijatelja, imam devojku, imam rođake i to mi je dovoljno. Kako si inače živio u Kladovu? Ako sada sklonimo tebe iz pozicije mladog pisca, kakva je perspektiva recimo ljudima koji imaju 20-25 godina ili završili srednju školu, ne žele na studije, ali bi htjeli da zaposle i da imaju neka redovna primanja? Pa znate kako, uglavnom ili prodavac, ili konobar, ili taksista. Četvrtog posla nema, nekome može da upadne sekir u med. Znači, mi nisam u Kladu, inoče tako u celoj zemlji, taj period, ljudi koji nemaju fakultet, koji imaju samo srednju školu, osuđeni su da rade nešto što ne žele u suštini, nisu zadovoljni svojim poslom. Što se tiče same perspektive, postoji im samo porodica, žena i deca. To je to, znači, nemaju više, ono, zaposlio se, ne zna šta će dalje, da nađe ženu, da stvori porodicu, da se skući, to je to, neki, pa ljudi su čak u maloj sredini, mnogi su operisani od tih nekih ambicija, tako da oni čak ni ne žele, oni nemaju predstavu uopšte da urede nešto veliko u životu. Recimo, ja sam od uvijek želao, još od malih nogu, da me istorija pamti. I nadam se da će me pamtiti. Neki nemaju te želje, oni žele da u trenutku žena, deca, porodice i tako dalje. Što se tiče samo mog grada, on je veoma sad, ovo letnje vreme, veoma, recimo, lep, stvoren za uživanje. Znači, Kladovo je zaista srpski Sentrope. I to bez pretjerivanja, zaista lepa varoš. I ako išta, ako je jedna dobra stvar, to je što sam se rodio od svih mjesta u Srbiji, ja se rodio na najlepšem mjestu sigurno, zato što, kad govorimo o malim mjestima, zato što da sam na nekoj planinčugi gde nema vode, gde nema ničega, kako bi bilo, ja sam pored Dunava, meni je praznik od juna do septembra, zezanje, život, znači bukvalno život, i zahvaljujući tome su i nastale moje knjige u svakom slučaju. Ti, za ljude koji ne znaju, imaš i zanimljiv posao koji radiš. Da, ja sam čistač. Ja sam čistač i to je jedan, sve je jedan vrlo, vrlo zanimljiv, interesantan posao, zato što odmara um. Znači, ja sam, kako bih rekao, ja romane, ideje za romane sastavljam tako što držim metlu i sad ja dok skupljam to đubre, mozak ide na pašu, ono, nema, ja, taj posao ne zahteva neku veliku odgovornost i neki veliki stres. Tako da sam ja veoma zadovoljan svojim poslom, iako često kažem da želim da ga menjam, ja sam veoma zadovoljan svojim poslom, zato što dođem kući ne razmišljam o tome. Dok neki bankar, aha, da li sam napravio manjak, da li ovo, da li ono. Tako da ja sam i umetnik i fizički radnik, kompletna ličnost i lepo mi je u svojoj koži. Ja sam možda najsrećniji na poslu, to je zanimljivo. Ti radiš u sklopu Đerdapa i... Kako si pomenuo da je samo Kladovo pored Dunava, kako gledaš na trenutno aktualnu izgradnju malih hidroelektrana po planinama? Sad, to je veoma, kako bih rekao, široka tema. Ne verujem da sam baš mnogo kompetentan, ali rečice moraju da ostanu čiste, po meni. Zato što Dunav koliko je prljao. Mislim, dobro, to nije problem samo ovog naroda, nego i Nemaca i tako dalje, dakle već izvire, ali mislim da mini hidroelektrane, pa nisam baš za to, kako bih rekao. Mislim da reči se mora da ostane čiste, ali opet kažem, nisam ni kompetentan nešto da dam neki konkretan odgovor.
mislim da, ne znam, ima oni koji kažu da, da bi trebalo u Srbiji nuklearne elektrane da pravimo. Malo nam je što smo, kako bih rekao, tu na Balkanu, buretu baruta, na toj raskrsnici, kako bih rekao, puteva gde svaka vojska mora da prođe, još nam fali nuklearna elektrana pa da se iskompletiramo. Pa dobro, Srbija je stara nuklearna sila. Da. Pošto si pomenuo da je Dunav zagađen, kakav je inače odnos ljudi ka svojoj okolini i da li se možda neretko dešava da će svi upirati prstom kako nešto treba, ne znam, renovirati, obnoviti ili posaditi, a da je to zapravo posao koji traži pola sata angažovanja, ali ga niko neće uraditi? No, bo, odnos ljudi prema svojoj okolini je katastrofalan, znači dovoljno je, pa sad možemo da odemo, znaš, i da prvo po ovom gradu možemo da odemo i u Kladovo da vidite kako ljudi bacaju smeće, bacaju, dođe, napije se budala, razumeš, i zavali onu flašu o zid i onda kaže, ja, ova zemlja mu nije dobra, ova priroda je, gledaj, kaže, kako je grozna deponija, pa nije to bacila životinja, bacio je čovek pre svega, tako da moramo malo da se uzmemo u pamet, a to je vrlo lako, to može država vrlo lako da reši, za svaki pikavac kazna 5000 dinara, pa da vidimo ko će da baca. I to je to bi tu najlakše rešio problem. Samo raspiši zakon i okolina će biti čista, Srbija može da bude čista za 5 dana. Samo da nekog roknemo po džepu, jer mi smo najslabiji na džep. Da, na čast nismo, ali na džep jesmo. Na džep i na promaju. I na promaju, da. Šta nas očekuje u nekoj bližoj i daljoj budućnosti od tebe što se tiče književnog rada? Pa ja sad trenutno pišem treći roman, koji će biti malo drugačiji od ova dva. Malo ću se dotaći beogradskog klabinga, jer sam ja tamo pre nekoliko godina izlazio dosta po Beogradu. Malo ću se dotaći nekih vedrih tema. I treći roman će biti pozitivniji za razliku od prethodna dva. Spremam jednu zbirku pripovedaka, počeo sam i pripovedke da pišem. Pokušavam da pišem pesme, ali mi nešto ne ide. Nadam se da će inspiracija doći sama i tako. Idemo ka vrhu. Pošto si sad spomenuo Clubbing, šta si viđao tamo, pošto sam ja već čovek u godinama, pa da me setiš malo? Pa, ja kao pripadnik plebsa nisam mogao da vidim nešto skriveno. Ljudi viđu nešto skriveno, šta znam, lake žene, lake droge i tako dalje. Ja sam vidio samo piće, ja sam vidio ljude koji su, nažalost, evo, to je zanimljivo, ja to govorim i prijateljima, tu u knjizi opisam i u jednoj i u drugoj. Ljudi su dosta stegnuti, recimo što se tiče srpskog klabinga, problem je što su mladi danas, znači oni dođu u diskoteku, stave čašu pred sebe, uzmu telefon i taka, snimaju atmosferu, momci ne prilaze devojkama, devojke naravno ne žele da priđu momcima, i onda nastaje tu neka vrsta depresije. Ja se šokirao, recimo ja često volim da igram, jako volim da igram, da plešem, jer kad odem u Beogradu, me još i razumeju, jer ima ludaka poput mene, ali u mom mestu ne. I onda krenem da igram i onda me likovi koji 5 sati sede za stolom ovako i drže telefon, ovako gledaju, što ova budala radi. Dakle, dosta su, kao prvo, primetio sam dosta stegnute ljude među Srbima. E sad ne znam kakvi su drugi narodi, ali mi smo dosta stegnuti i kako bih rekao, sve manje veseljaka, više veseljaka među starijom generacijom nego među mlađom. Mlađe je dosta stegnuta, što im nije dobro. Šta znam, on da pare na taksi, ja dajem lovu, recimo, na taksi 200 dinara. Povratak isto 200 dinara, plaćam kartu 200 dinara, piće 1000 dinara, ja sad treba da sedim, znači ja ću igrati, ja ću prilaziti curama, sad više ne, sad imam devojku, ali ranije sam prilazio curama i tako dalje. I u tom klabingu, znači pre svega što sam primetio, to je neka vrsta neke depresije gde su ljudi došli čisto da bi, zašto da bi bili viđeni. Ja im kažem, deco, budite malo, kako bi rekao, opušteni. E sad, s druge strane, ima i oni koji su opušteni, oni su verovatno ponim se pareme, ja tamo nisam zalazio, oni nisu hteli da me puste. Tako da, ne znam kako je ta strana, ali što se tiče plebsa, što se tiče radničke klase, srednje klase, dosta, kako bih rekao, dosta mlakih ljudi koji ne znaju da uživaju dana, današnje generacije ne znaju, ne znam kako je to bilo ranije, u vreme rock'n'rolla, u vreme, ja, pošto sam nekad bio i punker i metalac, mada mi nemamo nešto vremena, mesta za
kako bih rekao, za izlaske što se tiče našeg. I postoje jedan klub u Kladu, ali tu su uglavnom starije generacije, tu su uglavnom stariji ljudi, nema toliko mladih ljudi koji slušaju alternativnu muziku. Ali ne znam, verovatno je to vreme bilo lepše, 80. 90. Čak u vreme tog turbo diesel folka ljudi su igrali, danas su ljudi stegnuti. To sam dosta primetio i zbog toga kritikujem mlade u svojim romanima, jer ne znam, kao da su impotentni. I žensko i muško, došli su tu da bi bili viđeni. Kažem, u jednom situaciji gledam muškarca koji gleda curu, a ne prilazi. Čoveče, došlo mi da gotim za ruku, dođi, evo. Ona je ta, ti si taj, spojite se. To sam recimo primetio i primetio sam dosta mnogo alkohola koji je, kako bih rekao, koji je bespotrebno. Znači možda se uživa i bez alkohola, ja sam često igrao, a pio sam vodu ili Coca-Cola. Tako da sve se svodi na tom mazivu koji je alkohol, za nekog je možda droga, mada se ja nisam družio sa takvima. A što se tiče samog provoda, provod u suštini nema. To sam primetio i u Beogradu i u svom mjestu. Ima li muzike? Muzike. Na takvim mjestima? Pa muzike ima i dobra muzika, ali ljudi ne uživaju u tome. Mislim, ja sam jedan od retkih koji uživa u tome, ja stvarno... Ja sam tim čujem muziku, evo, u subotu je u našem mjestu bio onaj pevač Boban Rajović, kada je pevao ja sam odrao grlo, znači koliko sam se drao bio sam jači od mikrofona. Ja stvarno volim i da pevam i da igram i tako dalje. Dok su drugi stvarno slušaju muziku, ali je ne osjećaju tome stvar. I jako mi je, kako bih rekao, odvratno kad vidim čoveka koji hoda ulicom i slušalice su na ušima ili radi nešto, čuje se muzika, zato što ne uživa u muzici, njima je muzika samo nešto bez veze, nešto ajde, čisto da ne bi bilo tiho, a čovjek treba uživati u muzici i onda će ti život biti lepši. Umetnost ulepša život i muzika i film i knjige i slike i sve. Tako da... Evo za sam kraj da ljudima koji prate ovu emisiju preporučiš 5 naslova koje smatraš vrednima za čitanje. Bludni sin, Mi deca sa stanice Zo, Alhemičar, Lovac u žitu i ko bi još mogao da izvim koji sam veoma volao. Hollywood Charlesa Bukovskog. Lepa knjiga. Zaista jer u toj knjizi je on konačno izao sebe. To je pisao kad imao 70 godina. I snimao film Barska mušica sa Mikijem Rurkom. I tu je konačno pokazao svoje pravo lice onog matorca koji nije toliko kvaran kao u prethodnim knjigama i nije toliko, kako bih rekao, blesav. Tako da ta 15 slova. Ima ih još naravno, ali... Ako u prvih 5, to je to. Marko, hvala ti puno za vreme koje si izdvojio. Hvala tebi.